Čestitam ti na tituli najfer igrača Babalac najfer igrača 2016. godine. Tu titulu su ti dodelili drugari, oni su glasali za to i čestitamo ti. Jel si očekivala titulu? Pa da, očekivala sam da ću pobediti zato što imam puno novih drugara od kako sam prešla u akademiju. Ima nas baš dosta, oko 30, i onda kogod je glasao je za mene i moju drugaricu Anu Vilček. Mi smo, kako se zove, izabrane i za Miloš malog igrača i svi oni su glasali za mene i tako baš mi je... Imaš u startu podršku veliku, da. Super. A reci mi, šta misliš, šta čini jednog sportistu fer igračem? Šta je to ono ključno? Pa ja mislim da ga čini to što, na primjer, da ne krade poene, da ako se neko povredi, priđe da vidi da li je on dobro, ako loptica pređe uz pomoć neca da se izvini, naravno da potapše poen ako je neki dobar, da bude korektan jednostavno. Ali ti se dešavalo, pretpostavljam da jeste, da bude i onog suprotnog od ovog sad što si pričala, šta najviše, kako bi rekao, šta ti najviše smeta kod ponašanja protivnice kad nisu korektne? Pa ne znam, najviše mi smeta kada je nekako, da ne kažem, bezobrazna prema meni, ona priča mnogo loših stvari o meni i kada mene meša u svoje bodrenje. A ti to čuješ? Da, ponekada. Jedino to. Reci mi, da li ti je možda u nekoj situaciji kad se završi meč pa onda priđete i čestitate, bilo teško da čestitaš protivniku? Da li je bilo takvih nekih... Pa ne baš bukvalno takvih, ali bilo mi je ono teško sad, jao kako, nisam uspala nekako kad su tesni mečevi, ono, jao malo mi je falilo, nekad mi je samo to ono presudno da mi bude malo krivo, ali... Ali ipak daš ruku. Da. Vidimo kako i ovi vrhunski igrači, čak i kad izgube mnogo težak meč, recimo kao što je Novak juče, čestita protivniku. E, a kad smo već kod Novaka i tih vrhunskih sportista, šta misliš kad Novak, recimo, aplaudira protivniku na neki dobar poen, a malte ne da je set lopta za protivnika? Da li ti to odobravaš? Znamo da recimo, Federer to nikad ne radi. Da, pa meni se baš sviđa što to Novak radi, jer tada nekad i dokaže da je on na višem stepeniku od tog igrača. Jer mnogo, mnogo znači kada on to potapše, znači da će, da ne znam kako to da objasnim, ali meni se to mnogo sviđa kod Novaka. Aha, njemu, znači da je iznad toga, da nije bitan taj jedan poen toliko. Da. A jel si primetila možda od drugih vrhunskih igrača, šta misliš, ko se najsportske ponaša? Ili teniserki, da. Pa meni to Novak radi, zato što je naš igrač i obično to kod njega viđam, da i potapše poen i ono, bukvalno pusti igrača nekad kada je neka sumljiva lopta. Da, čak i ako je bitna, koliko sam i ja primetio. Da. Jovana, želimo ti mnogo uspeha u budućoj karijeri, da nastavljaš da pobeđuješ i da nastavljaš da se korektno ponašaš prema protivnici. Hvala.